23. ovogodišnja pobjeda Filipa Krajinovića u Davis Cupu, samo sat i 6 minuta mu je bilo potrebno da savlada Juičija Sugitu. Filipe, zaista odlična partija, sve što si se pripremao prethodnih dana si isproveo u delo na centralnom terenu. Da, tačno tako, veoma bitna pobjeda za mene i za tim. Mislim da sam odigrao danas dobar tenis, na početku sam imao, osetio se taj neki pritisak, što je normalno, da sam otvorio dan i otvorio prvi meč za reprezentaciju, tako da sam zadovoljan igrom, bio sam čvrst i sve ono što smo trenirali, što smo radili se danas eto isplatilo i veoma sam srećan što evo vodimo 2-0 i što smo na dobrom koraku da prođemo i ovu grupu koja je veoma teška. Odlično si servirao, 5 tasova, u važnim momentima držao si čvrsto sa osnovne linije, backhand paralela je funkcionisala zaista onako jedan od najboljih mečeva ove godine. Da, servirao sam dobro, pomaže mi ovde nadmorska visina koja je 700-800 metara i daje mi tu neku snagu u servisu. Što tiče se osnovne, sam bio čvrst sa obe strane, backhand paralela me služila kao i uvek, išao sam na vole, što mi je veoma bitno za moju igru, tako da generalno sam stvarno jako zadovoljan i ulazim se dosta pouzdanja sutrašnji meč. A naredni rival svakako jedan od najtežih mogućih, s obzirom da je druga tabla, verovatno Joao Wilfred Tsonga, bivši Davis Cup osvajač, on je takođe dobio svoje meče, doduše protiv slabijeg protivnika za manje od sat vremena. Kako tu doći do važnog boda? Tsonga je izvanredan igrač, top 10, finalista Grand Slema, šta reći o njemu i njegovoj karijeri, ali s druge strane sigurno da je favorit i to sve stoji, ali ću dati sve od sebe, verujem u svoju igru, verujem u ovaj tim i spreman sam za taj meč. Sigurno da neće biti lako, ali imam plan, imam taktiku i držat ću se toga. Opet kažem, tu je tim iza mene koji će mi dosta pomagati i ja verujem i stvarno verujem da možemo da pobedimo sutra i Francusku. I mi verujemo, ostali momci su igrali u karijeri sa Tsongom, sigurno mogu da ti daju odlične savete. Da, Novak igrao nekoliko puta i Viktor i Janko, tako da ću spremiti dobru taktiku, bit ću miran sigurno i ove godine sam imao jako dobre mečeve sa top 10 igračima i spreman sam. Jeste da imam pritisak naravno, što je sasvim normalno, ali isto tako imam iskustvo iza sebe jer sam već 10-12 godina u ovoj reprezentaciji, znam kako igrati za Srbiju i bit ću stvarno spreman i motivisan. Mi ti želimo svu sreću. Hvala lepo.